Imali smo manji problem, ja ću sada da prikažem kako na kraju naš program izgleda. Izgleda source kod ovog programa, znači da ga lepo vidite. To je finalni izgled programa. Jednostavno 34 linije koda za nekih 10 minuta. Ako ste izvežbani, možete da napravite program. Eto, 34 linije kode za 10 minuta, bukvalno. Ovakim tempom za sat vremena može da se izbaci 200 linije koda. Za 8 sati 1600 linija koda, što je jedan veoma ozbiljan program. Može da se napravi za to, a to je znači za nekih 5 dana 8000 linija koda. Eto koja je moja brzina programiranja.